Što si ti previš pametan, on nije sudija, jel ti? Jebemo nanu ko ti dade dozvolu. Čekaj ti Marko, ti li sudiš ili on sudi? Polako, u Bugarsku ima neka pravila, tamo je druga. Pa da, jeste. Ne prekinu, ali bi izbaci loptu. Ne prekinu, ali bi izbaci loptu. Hvala. Ovo je real. A to pekir.